Dobrodošli na kanal posvećen afirmacijama, zahvalnosti i privlačenju života kakvog zaslužujemo. Danas ću sa vama podijeliti nešto posebno. Kako da privučemo ljubav u svoj život. Zamisli da sediš u mirnom kutku, možda sa šoljicom čaja u rukama. U srcu osjećaš da ti nešto nedostaje. Želiš ljubav, onu pravu, iskrenu, toplu. A onda se pitaš zašto još nije stigla. Tu nastupa zakon privlačenja. On kaže da univerzum ne reaguje samo na naše želje, već na ono što jesmo. I upravo u toj razlici leži ključ. Kako postati osoba koja prirodno privlači ljubav. Prvi korak je da razumemo da ljubav nije nešto spolja, već stanje iznutra. Psihologija nam kaže da naši odnosi odražavaju naš unutrašnji svet. Ako duboko u sebi verujemo da nismo dovoljno dobri, često biramo partnere koji to nesvesno potvrđuju. Ali kada verujemo da zaslužujemo ljubav, počinjemo da privlačimo ljude koji nas vide baš tako, vredne, lepe i dovoljno dobre. Univerzum je ogledalo. Ono što šaljemo, to i primamo. Možda si nekada pomislila, sve osobe su već zauzete ili ljubav nije za mene. To su ograničavajuća uverenja. Psiholozi kažu da nesvesna uverenja upravljaju našim izborima čak 90% vremena. Ako stalno verujemo da nas neko neće voleti, podsvesno ćemo birati partnere koji potvrđuju to uverenje. Zakon privlačenja nas uči da prvo moramo da promenimo ta unutrašnja uverenja. Kada kažeš sebi ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem zdrav i srećan odnos, tvoja energija se menja, a energija je ono što univerzum čuje. Ljubav nije samo emocija, ona je frekvencija. Naučna istraživanja u srcu pokazuju da srčana energija ima elektromagnetno polje koje se prostire i do nekoliko metara od nas. Zato ljudi osete kada neko zrači ljubavlju i toplinom. Kada negujemo ljubaznost, zahvalnost i saosećanje, tada šaljemo signal univerzumu. Spremna sam da volim i da budem voljena. Zamisli sebe kako već živiš ljubav koju želiš. Ne zamišljaj osobu po detaljima, već osjećaj toplinu ruke u tvojoj, smeh koji delite, mir dok zajedno ćutite. Psihologija mašte pokazuje da mozak ne pravi razliku između stvarnog iskustva i snažne vizualizacije. Ako redovno maštaš i osjećaš ljubav kao da je već tu, tvoj um i telo se usklađuju sa tim iskustvom. A kada se uskladiš, univerzum reaguje. Najveća greška koju mnogi prave jeste obsesija. Postavljaju sebi pitanja. Zašto još nije došao? Šta ako nikad ne nađem? Ova energija straha i sumnje blokira tok ljubavi. Zakon privlačenja traži da otpustiš i veruješ. Kao da naručiš u restoranu i ne trčiš u kuhinju da proveravaš da li kuvaju tvoje jelo. Ti znaš da dolazi. Tako i s ljubavlju. Poverenje otvara vrata. Da bi sve ovo bilo moguće, prvo moramo da potražimo ljubav u sebi, prema sebi. Bez ljubavi prema sebi svaka druga ljubav bit će nepotpuna. Ako stalno kritikuješ sebe, ako misliš da nisi dovoljno lepa, pametna ili vredna, privući ćeš nekoga ko će pojačati te iste kritike. Ali, ako ujutru pogledaš sebe u ogledalo i kažeš dobar dan prelepa ženo, danas biram da volim sebe. Tvoje srce se puni i ti postaješ magnet za ljude koji će te voleti baš takvu. Psihologija samopouzdanja i duhovnost zakona privlačenja tu su da savršeno se spoje. To je odlična igra kojom možeš da podigneš svoje samopouzdanje. Stani ispred ogledala, pogledaj se, osmehni svom odrazu i pričaj osobi koju vidiš. Pohvali je, reci joj koliko si ponosna na nju jer je uspela i pored svih prepreka.
Reci joj da svaki neuspeh do sada je samo stepenik bliže cilju i dokaz da se i dalje trudi i da ti veruješ u nju. Osjeti taj osmeh koji vidiš u svom odrazu. Koliko god ti u početku ta vežba bila čudna ili smešna, istraživanja su pokazala da kod 92% učesnika u sličnom istraživanju pogled na svet se promenio toliko da su počeli da dobijaju upravo ono što im je u životu nedostajalo, ali nisu imali hrabrosti da veruju da je to moguće. Zato veruj da je moguće, ponašaj se tako. Osjeti vibraciju koju ćeš samim tim sve više i više privlačiti. Piši dnevnik zahvalnosti. Svaki dan 3 stvari koje voliš kod sebe i 3 koje želiš da doživiš u ljubavi. Uzmi novu svesku, nazovi je dnevnik zahvalnosti i piši. Odvoj kratko vreme u toku dana ili jutra i zahvali se rečima na svemu što imaš. Zahvali se i na onome što još uvijek nemaš, ali napiši kao da je već tvoje. Sve to i jeste tvoje, samo treba da se toliko prepustiš toj ulozi i da toliko poveruješ u nju da je prirodno privučeš. Počni od malih stvari za koje veruješ da nisu nemoguće i zbog kojih nećeš osjetiti nikakvu brigu ili strah ako se i ne dese. Napiši, na primjer, zahvalna sam na tome što moje srce privlači ljude koji me vole i poštuju. Zahvalna sam na tome što sam spremna da primim i dam ljubav u najlepšoj meri. Zahvalna sam na tome što univerzum brine o meni i vodi me ka ispunjenim odnosima. Zahvalna sam na tome što ljubav u mom životu raste i umnožava se svakim danom. Zahvalna sam na tome što sam otvorena za nežnost, razumevanje i harmoniju u odnosima. Zahvalna sam na tome što moj život ispunjavaju toplina, pažnja i iskrene osjećanja. Zahvalna sam na tome što sam voljena i što ljubav lako teče kroz mene. A onda praktikuj afirmacije. Spremna sam za zdravu i srećnu vezu. Ili spremna sam za zdravu, srećnu i veliku ljubav. Okruži se ljubavlju, gaji biljke, neguj prijateljstva, provodi vreme u prirodi. Sve što podiže tvoju vibraciju približava ti i ljubav. Nemoj da se osvrćeš posle 2 dana afirmisanja ili pisanja zahvalnosti i počneš da se pitaš zašto moja ljubav još nema, zašto još nije počelo da deluje. Ako tako počneš da razmišljaš, strah počinje da nesvesno raste i ti odbijaš upravo ono što želiš da privučeš jer zračiš nemanjem toga što želiš. Ako zračiš nemanjem, ništa neće ni doći. A sve dolazi lako kada pustiš. Dok ne bude pravo vreme da se neko pojavi u tvom životu, uživaj. Prepusti se lakoći života i čak i tada razmišljaj ovako. Ako se i ne desi, ja sam srećna i u ovom životu kakav je sada. Imam toliko stvari na kojima treba da budem i jesam zahvalna da osjećam mir i ispunjenost u svom srcu. Ljubav će doći u pravom trenutku, a do tada uživam u radosti sadašnjeg života. Uvek znaj, ljubav nije nešto što treba juriti. Ona dolazi kada postanemo ono što želimo da privučemo. I zato postani ljubav. Budi zahvalna. Neguj sebe. I onda će univerzum u svom savršenom trenutku poslati osobu koja odražava tvoje unutrašnje svetlo. Jer istina je jednostavna. Univerzum ti ne daje ono što želiš, već ono što jesi. Zato biraj da budeš ljubav, zahvalnost i radost. I upravo to ćeš privući. Želim ti da ovo osvestiš, veruješ i dobiješ. Ukoliko želiš još ovakvih i sličnih videa, pretplati se na ovaj kanal. Za sada te pozdravljam.